Dobro jutro. 4:15. Evo, malo me sam kupio kao... Šta će? Ovi... Moram vam nešto pokazati. To je moj rad. Moj ručni rad. Danas idemo na ribe. Idemo lovi sarune, skuše, lokarde, palamide, šta ude. Uglavnom se riječ od plavo ribi. Mada ovo lovi i plavu i bilu ribu. Ja danas lovim ribu samo s ovim. Moj rad, moj izum, Marija Jegulje, tri udice, dole će ići jedan mali džig, nebitno koji, vjerovatno Sević ili Mustad, ako ovo vidit ćemo. I tu tu. Idemo napraviti rasulu. Ajme, ovo šta zvoni, evo ga, ne plaći. Na gujic. Na sabik. Vozi, Dragane! Vozi, Dragane! Dragane, odustaj! To, Dragane! Ne možeš sa ovim udica ispast, Dragane! Ovo je Toni radija, Dragane! Ajde, Dragane, daj ga vam! A kako ću ti ga dat? Jel? Ne spusti dole. Nemoj da ispadne za nas. Jebo majku, jebo pokil. Znaš šta nisam to ne zlaka čudica. Ko će ovo se izvući? A... Neće ga otio? A bravo, ma nek i ti suvate danas ribu. A? To je dobro stari, morat ćeš protilavati. Jel? A nije problem. Nije problem. Vidite Špurtilić, a tamo zada na krmu. Ma ja ću sam. Okriće brod koliko je velika riba. A ultra, vajte. Da. Šta je ovo? Od 7 do 14, ne od 3 do 14 grama. A ja prijatelj, ne lovim te male. A je, hoće otpašće, super. Kako mora otpadne na umoru? A kako otpadne u umoru? Zato što se proguca toga si zakačio. To je slučajno uvatio. Nije on slučajno uvatio, stari. Je, je. Neki dan mi se mrdne pirka i zabije mi udicu, uđe mi ova kukica u prst. Eto ga. Gema, gema. Odmah na moju stranu. Ne, ja sam bacio na svoju stranu. Nisam s tvoje strane broda bacio, ne buš. Aj. Jel je black. Sević isto dobar. To je brutalno. Mislim da je taj od 5 do 20, a ovaj je od 3 do 14. Je. I ovaj imam od 15 do ovoga, sve sam izložio onako. Kasnije imam ba ja njih sva četiri kad ponesem mogu stari da lovim sve. Da. Da, da. Ajme, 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 ajme.
Ajme me. Ajme me, šta je ovo? Ajme me. Ajme. Ma evo, samo da ga izvučem, dovučem dobro da nek ispadne. I nek opet zabaci, e, samo tu. Ne treba ga uvati. Ajme sa biki majka. Ajme me, ajme me. Ote, e, tako ja hoću. Eko meni ispadne pa ću ga ja ovi. Evo ga, udarijam, evo ga. Evo ga, doli su duboko. Jel ti njih zabiješ kad ti dođeš, razumiš? Ovdje nije jedan. Ja ne vrem da ovdje je jedan. Da vidim da si baš fino savijem šta. Je, jedan je. A moj sa biki lovi majka i gotovo. A? Da, četiri. A dva su mi ispali? Da će ulovit. Ko prvi plaće kao? Ja ga imam, ali neka spadne. Ja mogu tako ulovit. Sad smo bili tamo stari, došli vamo, oni ušli tamo. Pa ko bi ovo je? Ovo je nas jebe s ovim čiklom. Koja je dubina? A šta te brine? Evo ljudi, jel vidite? Niti da mi dubinu očita. Znači, kavica, kavica, kavica. Ispa. Ti si namjerno pustio da on ispadne. Jesi, jesi. Ti je udario na ovaj srednji. Tačno, koji se... Normalno, će udri na džik tvoj, udrija na moj sa biki. Koliko metara? Hvala. Tak ste ljubazni, ne? Udrla, jel? Vjerovatno mi odnulo i ovi zadnji sa biki. Imam ja ovaj sa biki koji će obično. Neće. Lica, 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 oho, idemo Đurđa. Kaj se se mora digni? Lica, se, to je i pod sok. A, ma i pod sok, braj. I kola. Đurđa, di ćeš? A viš na džik? Da, ispadne, ajde ispadne, molim te. Sad on nju vozi u krugu. Ajme meni! Jesi morala? Ajde! Fly baby fly! Sam pal motor više od svega, di? Potpuno vodu dole... Da.
ovo je lica. Ajme meni majko, ova mila milini. Jebote, šta je ovo, di je riba? Evo je, vidiš na štap? Ma daj, šta ću ja glat tvoj. Evo je, vidiš da je riba tu. Daj mi malo, malo, tvoj štap, samo da. Evo te. Daj da probam. Daj meni svoj, daj ja uvati na tvoj. Jest to dobro, ej. A. Šta ovo ispada iz nje? Isuvatio, svaka ti čast, bravo, bravo, evo u šoku sam, ne mogu vjerati da si uspio uvati ribu. A, čekaj, stan da te snimim. Svaka čast, koja lipa riba. Tako se lovi? Svaka ti čast, evo ja sam u šoku. Jebate, a ja ne mogu uvati nikako. Svaka čast, evo ljudi, Dejan je uvati ribu. Evo je stan. Svaka će. Pustit ćeš je. Velika je ovo stvar, ljudi, ovo je stvarno velika stvar. Sam ja ukonio. Mogu je valjda i pustit. This is hit you. Tamo. Evo, ja ću bacit na... A imaš teži džig. Pa nema to. Ja, slušaj, ja ću bacit na kontrastranu. Evo, zapeo sam tamo evo. Za jarbol od ove... Evo, ja sam bacit na kontrastranu, vatam trajko, ide za drvenik. Ja. Znači, da bi lovio, oprema treba biti u zlatnim rukama, razumiješ? Kad ulovim, jel? A da, ej, da. Ljubiti meni je prestala. Kuranim trešnjama pa sve do Duna. Ljubiti meni je prestala. Aha. Evo te, ako ćeš da ti vratim štap. Vrati mi moj štap, evo, to nije u redu. Evo, evo reća ti štap. Šta ću? Evo ljudi, ljudi vrati. Šta si ovo uhvatio? A? Ne, ja nisam ništa, to si ti uvatio. Ne, moj stari, vataš mi neke male šarune, tu stvarno nije u redu. Male? Ha, ne, ima, u tome ja mislim ima kilo. To je lica. To je, ima ih ovdje očigledno. To je, to je lica. To je lica i... I možemo se kupiti lagano čas, ako uvatiš ovu. Ajde ti meni još lovi, meni se ovo sviđa. A, uču, ajde, ajde. Ovo je neka dobra neka stvar. Ja ne vatam lošu ribu, razumiš? Ja samo kvalitet lovim. Svaka pisma u Dalmaciji postane hit barem u Dalmaciji. Cilj je Split rastvala grana u Tehnu Betona. Ovo je najveća ljusa. Svi mediterana, diskupljači bolca, ne daj vam. Na Mateušci čuješ samo pomak i prazno, pogledaj grana. Šta je, uživaš u mojim trudima? I sad dođe, kečiga i progučaj. Kečiga. Stigla riba iz ledena mora. 5 kila i 250 grama. Daj ga vamu. Ajde još i voti. A šta bi ti da je lovi na udicu još rukom? Evo ljudi moji, Dejanova druga lica danas. Svaka čast, Dejane. Znaš šta, šokira si me. Kako to ide? Jel znaš ti to otkršta? A? Stari, nisam ja išao u školu za to, ali... Evo, ćemo je pustiti, sad ćemo... Ja, pusti ja u vešti, vidi. Evo i sutra loži. Da. Vrati moj štap. Eto ljudi moji, šta da vam kažem.
Kako je reka? Ja više ne znam. Kaže da njegov štap ne lovi, ima šta ne lovi, treba biti u pravim rukama i to je to. Ali uvati, nema šta. Eto ljudi, sutra se spremamo za neku jebenu avanturu. Šta će biti od te avanture, znaćete kroz dan, dva, ako izađe video na YouTube kanal, ako ne izađe, znači da je bio teški promašaj. Normalno, ko će biti kriv nego Dejan, kako ću ja biti kriv? Zašto uvijek kaj? A zato što ti ne loviš. Sam ja žena u ovom ribolovu. Ja ću ipak ljudima dati neki snimak, razumiš? Neku ribu, razumiš? Kako će mi se ovog slatko sveti jednog dana? Kad prave sutra ščupa nekoga zubojca. Neka. Ribolov nije takmičenje, ribolov je uživanje, razumiš, ruganje, dobra marenda, primjer janjetine i kapulica, razumiš, to je ribolov, sve ostalo, to je ništa. Dalmac... Čekaj, ne valja ti sad ni moj štap, ja? A pa normalno da snima, ja vječno snimam, jesi to dobija ribu, a? Evo ljudi moji, ja se kladim da je pauk. Šta pirka dalje? Pirka ili pirka ovdje neće uvati, a pauka prije. Samo ga makića dalje od mene. Šta se uvati, vidite ništa? Pauk. Evo, mamo, svoj. E, a to je to. A dobro je, ajde, na... Nije proguca. Ali... A šta ti možeš uvati nego to govno? Evo zadnji put me škarpina ubola. Da se mogu dva dana da od sebi još na prspore. Evo ti klišta. Op. Rodjače. A jel otpao sudić, e? Je. Čekaj što smiješ. Da makne nogu. Stisnem u glavu nekak, da će ti to, sutra će ubost nekoga, onda će reći Dejan ga je pustio i to što. Ja sam human čovjek. Stari, evo vidim galebove tamo negdje na 20 milja od kraja u teškoj akciji, vidi. Ajmo još to. Znao sam, ja sam mislio da će reći, ajde još to i ja ću platiti kao pošto sam najlošije lovija danas. Ano, ali to je to, u njega je sve ubrnuto. Ne, ja plaćam sve. Oklada. Evo da vam objasnim malo, aj. Kažem ljudima kako, šta trebaju napraviti da bi to lovilo kao što lovim ja, jel? Nemojte loviti kod Dejan. To su od Marije male jeguljice. Znači zaveze se udica i onda se one navuku ko crvić, ali na ovi sistem, ko silikonac. I to se pokazalo jako za svu ribu. Ušate sa rune, skuše, lokarde, palamida, sve će uzeti. I doli stavite na dno jedan džig, evo mi koristimo seviđove džigove, ovo je 10 grama, ja koristim 20 grama, sve samo to je to. Ajde. Jesi li ga jesi? Aha. Bravo. A samo se treba dobro postaviti. Da. Če te trebaš protilavat? Pa ne znam. Uzaj za troc. Skušce. Skušce, eh?
A baciš govom preko? A, zašto? A gledaj, ja bi radije išao na to. Hajde. Možda ovdje nema ništa. Evo ga, Baksuz kako lovi. Ne, ovo samo znači, majstor lovi. Tri komada, dao sam mu štap, jebi ga. Znači. Ko zna, ko ne zna, sjedim kući, plaćam. Inače... Tajna lokacija, jel da? Jebeti, tajna lokacija. Da, da. Ako otvorit. Unutra se osoli. Stavi se malo limuna. To se lijepo čečkalicu zaturi. Drugoga. Srunče. Da, da. Da, da. Da, da. Kako lipo miriš. Da, da.